I kaže, Mojsije je veoma bio uvažen u egipatskoj zemlji. Znali su oni za Mojsija? Ja sam pričao o tome i kako je oslobodio Egipat iz, na osnovu istorijskih izvora egipatskih, kako ih je spasio od Etiopljana i tako dalje. On je bio poznat. Ali nisu oni hteli njegovog boga. Evo, platit ćemo samo da nemamo posla. Mi volimo naše, mi volimo da živimo u našem brlogu i da živimo po našim paganskim zakonima. Nema problema, Bog poštuje. Četvrti stih, 11. poglavlje. Mojsije reče, ovako kaže Gospod, oko ponoći proći ću kroz Egipat i pomreće svi prvenci u egipatskoj zemlji, od prvenca faraona koji sedi na prestolu do prvenca sluškinje za ručnim mlinom, a i svi prvorođeno od životinja. I nastaće veliki jauk u celoj egipatskoj zemlji, kakvog još nije bilo, niti će ga više ikada biti. Ali ni na koga od Izraelih sinova ni pas neće zalajati, ni na čoveka, ni na životinju, da biste znali da Gospod može da napravi razliku između Egipćana i Izraelovih sinova. I sve ove tvoje sluge doći će k meni, pašće ničice predamnom i reći, odlazi i ti i ceo narod koji ide za tobom. Posle toga ću otići. I Mojsije je otišao od faraona veoma gnevan. Kaže Bog, posle svega ovoga što je uradio, da će da učini, da prođe anđeo gospodnji. Ovako kaže Gospod, oko ponoći ću proći kroz Egipat. Dolazi Gospod. Bog dolazi u Egipat. I kaže, pomreće sve prvenci u egipatskoj zemlji. Znači, pobiće sve što je prvenac, što je prvo se rodilo i među ljudima i među stokom. Znači, pušto je nevolje, pušto je ovo, ljudi odbacuju, neće. Sada će Bog da udari na njihove prvence i među decom i među stokom. Sada će ovi da skoče, sileđija, ubica, Bog, pravi genocid. Da li se ovo dešava danas? Da li se ovo dešava danas? Bog ljudima daje zemlju. Daje im da im rađa rod zemlju. Daje im životinje, stoku. Daje im decu. Ja sam o tome pričao. Znate kako nastaje dete? Ne stvaraju decu roditelji, nego Bog stvara decu kroz roditelje. Vi kad pogledate kako izgleda stvaranje čoveka u utrobi žene. Milijardu spermatozoida koji dolazi od oca opkoljuje jednu, najčešće jednu jajnu ćeliju. I onda luči jedan enzim koji nagriza opnu jajne ćelije. I onda kad se nagrize opna, nema da svi spermatozoidi nagrnu pa koji prvi uđe da oplodi jajnu ćeliju, nego se svi sklanjaju, samo jedan prolazi. Kaže Bog, ja sam te začuo u utrobi tvoje majke. Bog ljudima daje decu. Šta oni rade s decom? Nezdravo ih hrane, truju ih na razne načine. Da sad ne pričam na koje sve načine. Deca bolesna. Deca umiru od najrazličitijih bolesti. Naravno da je okruženje u kojem živimo vrši pritisak na roditelje. Teško je biti danas normalan roditelj. Ali ko uloži napor mora? Znači, ljudi ne brinu o svojoj deci. I onda kad strada neko dete, evo, gde se neki zemljotres? Strada neko dete. Bog ti da dete, ti ne brineš o njemu. Ova deca se nisu mučila. I ova deca koja stradaju po zemljotresima, ona se ne muče, ona samo zaspu, kako kaže u Bibliji, smrt je spavanje. Bog ti da sve, ti ne poštuješ. I Bog ti oduzima jedno, drugo, peto, deseto, daje ti bol, patnju, ti si uporan. Onda dešava se da ljudi stradaju. Stradaju ljudi, stradaju deca. Zašto je Bog to dopustio? Pa dopustio da se preispitaš. Da vidiš da li si ti, šta si ti loše uradio u svom životu, pa ti se takve stvari dešavaju. Ne, uvek je neko drugi kriv. Uvek je, za sve su drugi krivi, mi ništa nismo krivi. I naravno, kriv je Bog. On je za sve kriv. Ljudi ništa nisu krivi. I Bog šalje, ovo isto ono što se danas dešava. Deca stradaju, jer očevi i roditelji ne brinu o svojoj deci. Drugi su krivi. Šalju decu na mesta gde se skupljaju problematični ljudi i kad deca nastradaju, oni ništa od njih nisu krivi. Nikakva odgovornost roditelja.
Stalo je neko drugi kriv. I kaže Bog, sad ću da pošaljem i poginuće svaki prvenac. Ja ću, kaže, da prođem. Znači, Bog će da izvrši likvidaciju. I kaže, ona će da vas pusti. Jer oni su hteli vas da ubiju, a vi ste moj prvenac. I to je Bog više puta rekao. Vi ste hteli, ti si faraone hteo da ubiješ mog prvenca, Izraela. Ja ću da pobijem prvenca u Egiptu. Ja ću tvog prvenca da ubijem. Jesi ti hteo da ubiješ? Pa da vidimo da li ćeš ti da ubiješ mog prvenca. Jer Izrael je narod, prvi narod koji je Bog, da kažemo, oblikovao na jedan poseban način, da ga postavi da bude videlo drugim narodima i da druge narode privuče sebi. Evo jedan od načina kako Bog to radi je kroz Bibliju. Ovu knjigu su pisali Jevreji. Pisao je narod koji je Bog izveo iz Egipta. Deveti stih. Tada Gospod reče Mojsiju, Faraon vas neće poslušati da bi se umnožila moja čuda u egipatskoj zemlji. Mojsij i Aron su učinili sva ta čuda pred Faraonom, ali Gospod je dopustio da Faraonovo srce otvrne, tako da on nije pustio Izraelove sinove da idu iz njegove zemlje. Znači, Faraona ništa nije zanimalo, on je već prešao crvenu liniju i on i njegove sluge. Oni su toliko bili ogrezli u grehu. Šta su radili sa svojom decom? Mi smo čitali zapovesti. Oni su imali seks sa svojom decom. Prinosili svoju decu na žrtve, ubijali svoju decu. To smo imali na našim prostorima. Čitajte arheološke literaturu i etnografsku literaturu. Na našim prostorima ste vi imali ovakve običaje. On zida kuću i kad počne zida kuću u temelj, uzme svoju bebu koja mu se rodila i baci u temelj i zakopa kao da umilostavi bogove, da umilostavi demone. Najstrašnije gadosti su se radili. Onda Bog pošalje i pobije prvenca da bi izbavio svog prvenca. Sila, nasilje, prekomerna upotreba sile. Prekomerna upotreba sile. Neko hoće da ubije tvoje dete. Sva sredstva su ti na raspolaganju da zaštitiš svoje dete. I to Bog radi. Bog brani svoje dete, svog prvenca. Nije to dete savršeno. Sva sredstva su ti na raspolaganju da zaštitiš sebe, da saštiš svoju decu. Sva sredstva. On ide tebe da ubije. Ne, ti trebaš da se moliš za njega. Ti trebaš da se moliš za njega. Ti trebaš da se moliš za stvari koje ne možeš da uradiš. A da za stvari koje možeš da uradiš, da se moliš da ti Bog da snagu da ih uradiš. U Bibliji kaže, bez mene ne možete činiti ništa, kaže Bog. Pa ne može Bog mesto tebe da se kupa i da obrađuje zemlju i da vodi ličnu higijenu i da brine o deci. To što ti je Bog dao mogućnosti. Odgovornost je ključna reč u odnosu čoveka i Boga. Odgovornost. Preuzmi odgovornost za to što ti je dato. Date su ti sve mogućnosti da ispuniš to što je Bog naumio. A ne da ti tražiš da Bog umesto tebe diše. Pa možeš ti da dišeš. Možeš ti da se okupaš. Ne da se Bog, da cilazi Bog s nebesa da tebe kupa. Jer nećeš da se kupaš. Šta je treba da se kupa svaki put kad se oznojim? Razumeš, da menjam donji veš. Onda sutra kad se razboliš od prljavštine, od štroke, razumeš? Onda psuj Boga da je Bog kriv što si se ti razboleo od prljavštine. Znači, Bog brani svog prvenca. Bog brani svoju decu. Tako mi treba da branimo našu decu na sve načine koji su nam... Ali evo vidite kako Bog sklonio je svoj narod u dolinu Gesen. Tako mi treba se sklonimo od ludaka, od pagana, od nezabožaca, od satanista. Neko ni rade šta hoće, mi se sklonimo. Ali kad krenu da atakuju na nas, ima neko ko će da nas brani. Evo gledajte kako Bog brani svoj narod.